Štrajk glađu započela su najpre četvorica zaposlenih, a od danas su im se priključili i ostali radnici sa invaliditetom koji zahtevaju isplatu 9 zarada. Vladan Miljković i Slaviša Stojanović, koji štrajkuju 3 dana, juče su zbog zdravstvenih problema primljeni u urgentni centar. Šećer mi je pao i pritisak i... Kako se danas osjećate? Pa isto vaš pritisak mi je visoki. Izgubili smo i tečnost i snage, ali jedno bi rekao, samo mogu da nam izbace mrte sa sanducima i krstačama. Znači, mi ne odlazimo ovde dok nam se ne isplatu svih zaostale zarade. Šumadija DES zapošljava 84 radnika koji od 2004. godine primaju minimalne zarade. Okosnicu njihove proizvodnje čini metalna galanterija, čiji je plasman loš, o čemu govori podatak da su u Kragujevcu tokom poslednjih godinu dana dobili svega 2 posla. U ovom trenutku odvija se minimum procesa rada, a radnici bez invaliditeta koji ne štrajkuju glađu kažu da podržavaju svoje kolege. Najverovatnije da ćemo se i mi priključiti ukoliko se naši zahtevi ne ispune. Mi ih podržavamo svi kao zdrava radna snaga, ali ja zbog zdravstvenih razloga ne mogu da ostajem. Održavamo minimum samo proizvodnje, jer nama posao treba posle toga. Da naručioci ne bi otkazali posao, ali mi ih podržavamo 100%. U sindikatu preduzeća za radno osposobljavanje i zapošljavanje invalida kažu da traže izmenu zakona o javnim nabavkama kako bi preduzeća koje zapošljavaju invalide posao moglo da dobiju i van tendera. Oni takođe traže da resorno ministarstvo, umesto da refundira naknade za invalide, uplaćuje ih firmi kako bi ona isplatila zaposlene. U lancu poslovno rukovodstvo, opština i resorno ministarstvo. Da bi mi poslovno rukovodstvo obezbedilo posla, pomogla nam opština, da bi mi stali u red za refundaciju prema ministarstvu. Jer mora da se zna da resorno ministarstvo nama trenutno ništa ne duguje. Zbog nagomilanih problema preduzeće je pre mesec dana dobilo novog direktora Veroljuba Bradića. Prema rečima zaposlenih, Bradić je danas bio na sastanku u Ministarstvu ekonomije, ali takođe i nedostupan da odgovori na naša pitanja.